Posledice prošlonedeljne oluje još uvek su vidljive, a radnici javnog komunalnog preduzeća Čistoća Stara Pazova neumorno rade na čišćenju naselja. Počelo je i odvoženje šuta koje građani treba da ostave ispred svojih kuća. Građane molimo da taj šut, ciglu i ostali građevinske materijale, ostatke, te stave na par gomila po ulicama. Mi ćemo doći potpuno besplatno sa kombinovanim mašinama i sa kamionima to da pokupimo i da odvezemo. Ko želi sam to da uradi, može potpuno besplatno da to uradi na našoj deponiji. Mehanizacija je od ponedeljka već na terenu. Prosto sam totalno bez krova, katastrofa, užas i šta vam kažem. Komši tu, pomogli su mi, evo radim čistoći, zahvaljujem se njima, došli su da mi barem nešto pomognu, da se taj šut iznese i izveze i tako to. Uporedo se nastavlja sa orezivanjem polomljenih grana i stabala. Dosta ima drveća koje je puklo i koje izazivaju opštu opasnost za građane i za decu. Mi mislimo da će kompletno da se život normalizuje i vrati na opštinu Stara Pazova u narednih 7 do 10 dana, jer ima mnogo, mnogo tog šuta i mnogo ima grana, a građane samo bi molio za jedno strpljenje, dok svih njih mi ćemo doći i samo ako ima bilo kakav problem da se ili da treba da se odveze šut ili neke grane na 310-150. Pored uobičajenih poslova, redovnog odvoženja kućnog smeća i pražnjenja kontejnera, ekipe ovog javnog komunalnog preduzeća su neprestano angažovane na otklanjanju posledica nevremena. Radi se po prioritetima kako bi se moglo normalno funkcionisati.